Vi u vašoj knjižnici Osnivači, naslednici i menadžeri zagovarate dva pristupa ili dve vrste porodične kompanije. Jedna je italijanska, a druga je nemačka. Šta je suština te italijanske, a šta nemačke kompanije u mentalitetu osnivača? Ne zagovaram toliko ja, nego je to jednostavno nešto što se najgrublje, najplastičnije dešava u svetu, pa će se sad dešavati jedan od ta dva koncepta i kod nas. Ja sam ih nazvao, italijanski, recimo nekakav mediteranski. Mediteranski ili italijanski podrazumeva da se deca po nekakvom automatizmu uključuju u biznis i niko ih tu puno ni ne pita. Moj si takav si, kakav si, ima da radiš unutra. Imali smo u ko to tamo peva, jel tako, Miško, vozi sine, ni to onog ko pita, hoće vozi, leće vozi, ima da voziš, ima ljudi koji bolje znaju, ali koga pita, zato što mu ćaća imao, jel tako, autobus ima i ti da nastaviš da voziš. Nemački ili nekakav bliži protestantskoj kulturi, i tu su stvari skroz drugačije. Tu da bi ti, moj sine, počeo da radiš u firmi, ti, sine, treba da završiš fakultet, pa treba da počneš čak negde dalje da radiš, pa gled sad ovo, da bi se zaposlio uopšte u firmi, mora da se pojavi potreba za tim radnim mestom i tim znanjem, pa se raspiše konkurs, pa se ti, sine, javiš na konkurs, pa ti budeš najbolji na konkursu, pa te prime. Vidite kako daleko izgleda skoro nemoguće ovo što pričam. Znači, u italijanskom se izmisli radno mesto da bi sin počeo ili ćerka. He or she važi svo vreme, ja se izvinjam, sam par puta to da pričaš. Osnivač, osnivačica, sinovi, ćerke, isti je to. Nema tu nikakvih velikih razlika. Znači, da bi se deca zaposlila u italijanskom i izmisle se radna mesta pa se one ubace unutra, a u ovom, po znacima navoda, nemačkom, inače on se stručno zove biznis na prvom mestu, a ovaj prethodni se zove stručno porodice na prvom mestu, u ovom biznis na prvom mestu ili nemačkom, da bi ti počeo da radiš unutra, jel tako, potrebno su mnogi preduslovi. To je nešto što je, kod nas je trenutno razvijen treći princip, a taj princip je šta bude biće, jel tako? Trenutno, svi čekaju, gledaju. Ali gledaju da udome svoje. Ovi osnivači, ljudi koji su pre 30-40 godina započeli sa nekom malom radnjom, pa to preselili u srednje preduzeće, pa u malo veće preduzeće, pa su našli svoj prostor na tržištu, oni su nekako to iznadrili. Oni u stvari žive da bi radili. Njihova deca sada rade da bi živela. Da li tu ima nesporazuma? Iako ima, u čemu je nesporazum? Vašim pitanjem bi se ušlo u dinamiku porodičnih odnosa, ali ja bih se radije zadržala na samom odnosu između naslednika i osnivača i time što u vrlo velikom procentu slučajeva naslednici na svoje kompanije gledaju kao na svoju decu. To je ono što jednostavno jeste prirodno i nastaje iz razloga što kod njih se prvo javlja vizija za kompanijama, kompanije se rađaju, rastu, osnivači rastu zajedno sa njima, kao i njihova deca i njihove porodice. Jako puno tu ima želje za kontrolom, jer preduzetnički duh ima i sam duh osnivača, pretpostavlja kontrolu kao inicijalnu i ključnu karakteristiku svih njih. Sada je pitanje koliki segment kontrole prelazi u same kompanije, a koliki segment kontrole ostaje za one kod kuće. U nekom trenutku rastom i razvojem osnivača i kompanija zajedno, jer vi imate osnivače koji zapravo funkcionišu u segmentu suživota. Vi kada radite nešto, vama segment ličnosti, identiteta biva ključno vezan za kompaniju i ono gde provodite jako veliki procenat vremena. To je neko pitanje koje je jako široko, ali suštinski sve to zajedno ima jako puno nekih barijera sa aspekta isto i Borisove knjige, osnivača, naslednika. Tu se ulazi malo u segment porodice, malo u segment svih nas, jer inicijalno celo ovo društvo zavisi i funkcioniše po principu i zaposlenih i tržišta, tako da negde problemi i dileme, možda bolje nego problemi osnivača, postaju dileme svih nas zajedno. Evo sada advokata da pitamo, s obzirom da je ovo Srbija, s obzirom da je moje nekako do groba, da ja teško to mogu i retkost je da roditelji na vreme, rekao bih, predaju
sinovima, kćerima, zetovima, snajkama, nešto što su započeli da rade, neko preduzeće i tako dalje. Da li je u pitanju ta digitalna razdelnica, nerazumevanje savremenog i onog tradicionalnog, kako su osnivači uvodili preduzeće u posao, kako su rasli i sada ova deca koja vide kako bi to moglo da se radi, ili je u pitanju papirološka, odnosno, rekao bih, pravna stvar, da to teško ide u Srbiji? Ja bih rekao da se u poslednje vreme ipak podigla svest oko toga da kompanija kao jedna ekonomska celina ima svoju drugačiju prirodu od nekih drugih imovinskih celina kao što su nepokretnosti, umetnine i tako dalje. Ima svoju dinamiku koja nije statična, koja je vrlo dinamična i mislim da osnivači sve više, bivajući svesni toga, odlučuju da prepuste kompaniju nasledniku pre smrti. Jer ukoliko se čeka taj sudnji dan ili nešto što negativno može da se dogodi, u tom slučaju postoji rizik da kompanija operativno ne bude vođena na pravi način, to jest da postoji jedan vremenski razdeo u kome se ne zna ko time upravlja. Tako da u današnje vreme najčešće kompanije budu prepuštane naslednicima zaključivanjem ugovora o prenosu udela, najčešće bez naknade, što je po svojoj pravnoj prirodi ugovor o poklonu. I sad to se radi najčešće vrlo jednostavnim dokumentom koji se preuzima iz sa APR-a, to je Agencije za privredne registre, kao jedan običan template, to je nacrt. Međutim, tu se previđaju dve bitne stvari. Jedna stvar je rukovođenje kompanijom, a druga stvar je pitanje eventualnog prava nužnih naslednika. Šta to znači? Rukovođenje kompanijom znači da ukoliko kompanija je prepuštena, na primjer, dvoje dece, po 50% udela im je prenešeno, a nisu regulisali njihove međusobne odnose, kako će oni upravljati u buduće tom kompanijom, vrlo je moguće da će u nekom trenutku doći do blokade u odlučivanju. Što po srpski, po vuku, ortačka kobila za prošćom je u Srbiji vezana, je li tako? Tako je. Iz tog razloga je preporučljivo da već u toj fazi biznis transfera oni komunikacijski, to jest kroz zaključenje novog osnivačkog akta, ugovora članova i tako dalje, regulišu kako će upravljati u buduće tom kompanijom, kako ne bi došlo do blokade u odlučivanju. Drugi problem je ukoliko celu kompaniju prepuste samo jednom detetu, a ta kompanija je najveća imovina koju imaju ili daleko najveća imovina koju imaju. U tom slučaju, ako imaju još dece, to jest naslednika, moguće je da dođe do situacije da bude povređeno pravo na nužni deo. Šta to znači? To znači da taj drugi naslednik koji nije dobio ništa, u slučaju smrti osnivača može da potražuje nešto od ovog naslednika, to jest udeo u firmi. To je loš scenario i iz tog razloga je jako preporučljivo da se već u fazi biznis transfera, to jest razmišljanja o tome, razmišlja u pravcu jednog ugovora koji se jako retko koristi, a to je ugovor o ustupanju i raspodeli imovine za života, to je jedan ugovor iz naslednog prava, koji omogućava da, s obzirom da ga potpisuju svi potomci i supružnik, da de facto budu unapred rešeni bilo kakvi rizici od nekih nesporazuma koji nastaju nakon osnivača. U praksi je taj ugovor, nažalost, trenutno redak. Mislim, on podrazumeva da svi budu saglasni i podrazumeva jednu komunikaciju između članova porodice, a bojim se da ta komunikacija često izostaje i onda je jednostavnije da se ide kroz ugovor o prenosu udela, to je ugovor o poklonu de facto, ali mislim da ovi pozitivni aspekti tog tipa ugovora bi trebali da preovlađuju i da na neki način motivišu i osnivače i naslednike i celokupnu porodicu da o tom procesu zajednički donose odluku, a ne da donosi samo jedan i drugi, a da zanemare ostale naslednike ili supružnika.